U laboratoriji naučnika Vida Karaićevića nastala je formula trojanski konj. Istraživanje pokazuje da bi ona trebalo da zbuni ćelije raka bez dodatnog oštećenja zdravih ćelija. Nama je pošlo za rukom da promenimo strukturu prirodnih estrogenih hormona, molekula koje inače izazivaju rast i napredovanje određenih oblika tumora, na takav način da imaju zapravo potpuno suprotan efekat. Odnosno, pri njihom usvajanju ćeliju-ćelija umesto da raste i deli se, odumire to je naročito zanimljiva strategija, zato što omogućava da imamo zapravo selektivno dejstvo, da na taj način ciljamo samo ono što su tumorske ćelije, a pri tom su zdrave ćelije praktično netaknute. Ovaj lek mogao bi se koristiti u izlečenju više različitih oblika kancera. Ova naša jedinjenja pokazala su se najaktivnijim na hormonzavisne ćelije tumora dojke, zato što one su upravo te koje um, zavise od izloženosti estrogenih hormona i kod njih upravo imamo taj odgovor koji koji smo i želeli. Na sličan način se može zamisliti i lečenje drugih hormonzavisnih tumora, kao što je tumor prostate, koji doduše zavisi od androgenih muških bolnih hormona. Molekul trojanski konj zamišljen je tako da sačuva zdrave, a uništi bolesne ćelije. S obzirom na to da je potencijalni lek za rak nastao u univerzitetskom centru, sada se čeka odobrenje farmaceutske industrije, koja će novčanim sredstvima pomoći bržem kretanju molekula ka samoj primeni.